grupi. Ništa se bitno nije desilo. Mi smo znali da će to tako da bude. Rezultati nam, naravno, sa naše strane su išli na ruku, ostali rezultati nisu, ali završava se utakmicom sa Poljskom, koja je pokazala ovde jednu timsku igru, vrlo jasni koncept igre. Oni su na svim pozicijama imali iskusne igrače, izvanredno vodi trener sa naših prostora, uspe da napravi izuzetno dobru igru. Oni su uspeli da, iako su izgubili jednu utakmicu, da se brzo vrate u to savodno, to je karakteristika ekipa koja ima karakter, očigledno da su oni ta ekipa. Što se nas tiče, mi smo u toj situaciji kao i pred svakom utakmicu, jedino što se sada desi da su izgubili taj, da tako kažem, slobodan dan, nemamo trening, odnosno imamo trening, ali nemamo utakmicu. Večeras ćemo da radimo ide grupe, regenerativni trening, malo taktike, malo fitness i to je to. Tako da, što se tiče igrača, nadamo se da bi sutra niko mogao da odigra prve minute na ovom evropskom prvenstvu, Nikola mislim na Rutinu. Nadamo se da će i Vanja Marinković da se priključi u ekipu, hoće li igrati ili neće, to ćemo sutra da vidimo kakva je situacija na treningu. Jer mi sutra stojimo na treningu pred utakmicu. Nedović je povredio list ili deo mišićnog mišića. Nije duboka ruptura, vidit ćemo da li će i koliko će on odsustvovati. Pravi se medicinski stav, pravi plan za njegovu rekuperaciju. Koliko će to da uspe, vidjet ćemo. Igra se još puno utakmica. Završava se, nadamo se za nas da će to da potraje. Tako da ćemo vidjeti kakva je tu situacija sa njim. Svaki dan ovako napredujemo, ali svaki dan nam se dešavaju i ovakve stvari. Da neki igrači odsustvuju, ispratili iz programa pa se vraćaju. Tako da malo na to remeti te programe koje smo zamislili, ali šta da radimo? To je sve predvidljivo bilo i kad smo započeli. Proces je smo znali da ćemo uvijek igramo sa 12 igrača, da neće biti 14 koliko je većina trenera tražilo. Evo vidite, Slovenija je ostala bez Tobija koji se povredio, pa su uspeli da nadoknade timskom igrom i dobili su važnu utakmicu sada pre nekoliko minuta. Naravno, bez takvih igrača je vrlo teško da dobijaš i sledeću utakmicu ako ne igraju. Jednu, ali dve. Timska igra nadoknadi i malo se stisnuje. Stisnu se između sebe, odigraju i za njega, ali dugoročno gledano, posebno takvih igrača važnih kao što su za nas bili Nikola, kao što je za nas Nikola, rekao Nikola, Milutinu, evo sada Jelica, i Vanja koji je započeo turnir fantastično. Malo mi je krivo i zbog njega, i zbog nas, i zbog kompletne ekipe, stvarno je ušao sa mentalitetom pobednika i što je pokazao te dve utakmice i onda se to desilo da ispo. Tako da, da ne plaćemo nekom bez konferencije, ja znam da ćete da me pitate oko toga, tako da ne bi vi pitali, ja vam odmah dajem i odmah.